U ime vrhovnog komandanta Vojske Srbije, predsednika Aleksandra Vučića, molim vas da prenesete njegove lične pozdrave i zahvalnost vrhovnom komandantu oružanih snaga Ruske Federacije Vladimiru Putinu. Pomoć koju ste nam dostavili je ogromna, potrebna i došla je u pravo vreme. Ljude koje ste nam poslali su izvanredni, hrabri, stručni i vredni i mnogo pomažu u borbi protiv koronavirusa. Želim takođe da se zahvalim i vama lično. Ja znam koliko ste vi uticali i da ova pomoć bude ovako velika i tako blagovremena. Hvala što ste i danas sa nama. Врачебно-сестринскими бригадами проведена санитарно-эпидемическая и лечебно-эвакуационная оценка системы медицинского обеспечения в 10 городах Республики Сербия.